I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u uvodni klip, to jeste prvi klip na ovom kanalu i nadam se da ćete uživati u ovom klipu. Evo ovako, znači šta će prvo biti na kanalu, znači koje igrice i sve to. Ovako, znači kao prvo vi me poznajete kao Noxys YouTube, to jeste nekoliko koji me poznajete sa drugog kanala, mada tu su bili neaktivni subovi i tako da odlučio sam da napravim nov kanal i nadam se da će me tu podržati. I sada šta će biti na ovom kanalu, to je GTA 5, to 100%. Minecraft po neki put će možda biti, po neki put ne, znači neće biti redovno, ali bit će daily stalno, to jest da, trebalo bih daily da bude svaki dan. I sada, šta odlučujem, šta mi je cilj na kanalu sada, koliko subova i sve to. Znači, cilj mi je da imam subova oko 100 do ovog mjeseca kad se završi. I cilj mi je da imam, znači, aktivne subove, ne želim da imam neaktivne subove, tako da molim vas budite aktivni. I to je bilo to, ako imate neka pitanja ili to, napišite u komentaru i ja vam se zahvaljujem što ste pogledali ovaj klip i do sljedećeg klipa. Ćao!